Izložba je bazirana na skulpturama i crtežima. Crteži su rađeni u tehnici olovkom, znači grafitom, a skulptura je terakota. Mogu da kažem da sam zadovoljan celokupnom postavkom ove izložbe. Znači, sve je lepo postavljeno kako treba, sve je usklađeno. Tako da ja sam lično zadovoljan i posetom i postavkom ove izložbe. Kada su nastala ova dela? Ceo proces ovih skulptura i ovih crteža trajao je dugih niz godina. Nadamo se možda opet posetimo ovu galeriju i grad Pirot i učestvujemo sa nekim opet crtežima, skulpturama. Ja se nadam da ću i ja da učestvujem. Možda ne sledeće ili za par godine ja ću možda da uradim jedan žanr slika, tako da ja sam zadovoljen. Ilije Dimitar nije prvi put u našem gradu, ovo je peta njegova samostalna izložba i saradnja sa njim je uvek bila zaista konstruktivna, dobra. Ovog puta čini mi se da je ova izložbena postavka najsnažnija, najkvalitetnija, jer je na jednom mestu skoncentrisana upravo celokupna njegova ideja, sve ono što je on do sada radio. Znači, u pitanju su crteži u tehnici olovke i grafita, skice koje praktično su neka vrsta priprema za izradu ovih skulptura. Skulpture su mu u terakoti, vrlo zanimljive, figura je u osnovi svega koju on transponuje na različite načine, u pitanju je abstraktna skulptura, asocijativna, nešto što se temelji na osnovama savremenog vajarstva 60. godina 20. veka, ali on je to transponovao na svoj način. Možda u tehnici rada i upotrebi keramike, odnosno terakote, je taj južnjački uticaj, odnosno jugoistočna Srbija, gde keramika i uopšte izrada grnčarije, možda je sve to imalo malo uticaja na njegovo opredeljenje što se materijala tiče. Opet, ove figure su zaista na jedinstven način predstavljene i mislim da će naša publika znati da pozdravi s obzirom da je celokupna postavka bukvalno oplemenila naš prostor. Ja se zaista radujem što je Ilijev sa nama. Možda treba reći da je on dugo godina bio u oblasti kulture, da je radio kao upravnik galerije u Dimitrovgradu, da je pokretač likovne kolonije Poganovski manastir, a istovremeno je radio i kao pedagog, likovni pedagog, kao scenograf. Dakle, svuda gde je bilo potrebno napraviti nešto konstruktivno i lepo, svuda je bio Ilijev Dimitar i, kažem, on je kao dragoceni saradnik galerije u Pirotu. Ja se zaista radujem što je večeras sa nama. Kada će biti otvorena izložba? Izložba će biti narednih 20 dana.